Ne zaboravite, kada su na sud izvedeni u Austro-Ugarskoj, pitali su ih kako se izjašnjavate. Neki su se izjašnjavali kao Srbo-Hrvati, a ateisti. Ovaj drugi se izjašnjavao kao Jugosloven ateista, ali što je jako interesantno, ateisti. Mm-hmm. A nijedan nije rekao Srbija. Nijedan od njih nije rekao pucao sam za Srbiju. A pogledajte, cijela Srbija tu njih slavi kao nekakve srpske heroje. Shvatate koja to šizofrenija? Pa dobro, posle pobede da... Koje pobede? U Prvom svjetskom ratu, verovatno su oni kao izazivači... Čije pobede? Prvog svjetskog rata. Pa ko je pobedio? Mora neko da pobedi u ratu. A recite mi ko je pobedio u Prvom svjetskom ratu? Ja reći vam ko je izgubio. Ja ću vam reći ko je pobedio. Onaj ko je poslao principa, taj je pobedio. Evo zašto. Da li znate da je 1. decembra 1918. godine na sred Terazija proglašena kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca od strane Aleksandra Karađorđevića? U tom momentu se i dalje vodi Pariska konferencija mirovna, gde Georges Clemenceau dobija informaciju da neki tamo Aleksandar proglašava kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca i pita se komu je to dopustio. Još zasedaju velike sile. Pa dobro. Hoćete vam kažem komu je dopustio? Pa onaj komu je i šef. Onaj koga je napravio lažnim kraljem. Je li on lažni kralj? Čekajte, proglasila se i Čehoslovačka. Proglasile su se, to je geopolitika. Kasnije je to verifikovano na Versajskoj konferenciji. Mi govorimo o našim okolnostima i o našoj zemlji. I ja vam govorim sada jednu vrlo karakterističnu stvar. Za ujedinjenje Južnih Slovena, Bogu hvala. Vi imate prestolonaslednika nekog tamo, koji je potom se proglasio za kralja kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, koji niti je ikada miropomazan, niti krunisan. Polako. Dakle, to je čovek koji... On je bio regent. On je bio regent. U tom momentu je bio regent. On je proglasio kraljevinu. Kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca nije mogao da bude kralj, jer je kralj on Petar. On nije, ali je proglašen Petar za kralja do 21. godine. Do 21. Tako je. Ali ja vam još jedan put kažem, niko saveznike u tom momentu nije pitao. 1. decembar još traje konferencija u Parizu. Odakle njemu pravo to da radi? Samo inicijativno. Narod je tako hteo. Narode, to je vreme kada se poštuje... Ja ću vam reći odakle njemu pravo na samoopredeljenje. I hrabrost da to uradi. Njemu je dato od velike lože velikog orijenta Francuske da to izvrši. Da to izvrši. Odakle vam fascinacija tajnim društvima? To nije fascinacija. Dobro, ne govorim za ovaj slučaj, ali znam da dosta znate o tome. Pa slušajte. Čovjek koji traga za istinom, on mora da sagledava mnoštvo aspekata. Ako vi stvarno gledate drugi dnevnik RTS i mislite da je stvarno ono što vidite na drugom dnevniku RTS, vi ste u teškoj zabludi. Sve sam vam rekao. Dobro, gledam Pink, pa nekad vidim i vas tamo. Evo, sad su počeli da mi na Pink zovu, dobro, ali gledajte i ovo bez ustručavanja. I ovde svašta, možda se čuje. A i na Happy-u. Jeste me ikad sprečili da kažem nešto? Ja se možda uzdržavam donekle, jer neću potpuno otvoreno da... A vidite šta stoji iza vas, bez ustručavanja, bez uzdržavanja. Ali ja se ipak ustručavam iz određenih razloga. Mm-hmm. Ne može se baš odmah i sve prosuti pred ljude koji gledaju RTS. Teško je. Teško je. Mora malo po malo.